Bre, reč koja zadaje muku lingvistima i teško je strancima objasniti šta podrazumeva. U okviru projekta Ivana Grliće, koji je fotoaparatom ove koveče u naše poznate džez muzičare, Bre se nekako lako prihvata i razume. Smatrajući da je fotografija sama po sebi kao vizualna umetnost hladna, jednostavno ju je zagreo muzikom. Džez je opet a, muzički jezik koji je svima razumljiv. I sada upravo ukoliko vi dodate malo geografije, odakle ste, znači vode koju pijete, onog što vam da je dnk onda upravo mora da bude to crveno bre Da bi na promociji albuma Serbian Jazz Bre bilo crveno i razumljivo za sve prisutne, potrudili su se sjajni beogradski jazz muzičari energično otkrivajući spoj modernog jazz jezika i tradicionalnog melosa. Improvizacija, međusobna interakcija samih muzičara i publike su u prostoru bez klima uređaja dodatno podigli temperaturu. A potom usledilo je blago rasklađenje na ulici, zapravo ispred parobroda na uglu kapetan Mišljine i gospodar Jevremove ulice, gde su mnogobljeni posljednici posetioci imali priliku da prate prvu od 50 besplatnih filmskih projekcija koje će se tokom leta održavati na više lokacija u gradu.